Vau, kakva slika, e! Čekaj, kako će? Gde ćete brzi? Gde ćete brzi? Ja, bo to nerealni su svi. Ajde, stavite tu! Zastavite, kad smo već tu, zastavite! Fotograf, bravo! Fotograf, pusti se, još malo ljudi trak, e! Evo te malo Zovite na presu samo. I bravo. Ekipa Deda Mrazova protiv. Dragi kolegi, ajmo polako unutra, jer će nam se Jelena smrti. Ajmo u salu. Tu. Jelena, možemo samo tebe podijeliti? Bukvalno 35 sekundi. Samo malo, samo malo. Moja ideja, samo malo. Naravno. Može ovdje pogled. Vidi vam, ajde ko nije slika. Samo sekund. Bravo! Ko mi je na tiči? Samo sekund, Jelena. Samo sekund, molim se. Ajmo ljudi. Što bi ja Vučićević rekla, ne zajebam. Ispravim se malo pravo. Znači, neka onda svi idu odjednom i to je to. Da, da. Ajmo sve, da. Samo je napraviti prostor. Može, ako ima vodu, molim. Da, da, da. Samo malo, stvari se. Da li su ovi Pripade da Mrazova, da li su donali neki poklon ili prazne ruke? Prazne ruke su bile. Ljudi misle iz nekog razloga da meni ništa ne treba, to je zbog ovih lažnih priča ove godine da sam joj dobila neku lovu. Nema love, nema zarade, nema poklona za mene, tako da, eto, ali valjda će moj najveći poklon biti u stvari dobar nastup i dobar koncert za doček i za reprizu. Da li si najčešće sama sebi Deda Mraz? Ja sam uvek sebi bila Deda Mraz. U stvari, sve što sam ikada kupila, imala i dobila, kupila sam sama sebi. Šta su Nika i Atina poželjela? Nika i Atina su poželjela da idu sa mamom u Budvu na doček i mama će im ispuniti tu želju. One jako su skromne devojčice i nemaju nikakve želje.
Imaju, one uglavnom imaju neke neverovatne želje, neke žvake, putkavice i tako, potpuno, potpuno po meni glupe i jeftine stvari, ali sa druge strane to govori da i da imaju sve u životu i da su skromni. Eto. Jelena, napravila si zemljotres. Napravila si zemljotres na nedelje sa svojim spoljašću, o kojoj se priča danima već. Ja nisam želela da pogledam to nijedno. Kakve su akcije iz kuće? Kako je Duško reagovao? Da li su se Karići oglasili? Kažem, šta se dešava posle? Bojan se nije oglasio. Duško nema nikakav komentar u kući. Čekam neku tužbu, verovatno advokata, možda će njegov advokat da se oglasi, on to voli. Niko nije nešto preterano reagovao. Ja moram da kažem da bez obzira što su reakcije bile jako pozitivne, ja ne znam šta je meni bilo, verovatno kad sam se našla zatvorena u onoj komori sa Draganom Vučićevićem, iz mene je pokuljalo sve ono što je verovatno godinama čučalo u meni i mislim da je to u jednom momentu i bilo potrebno, ali veliki stres je to bio za mene da pogledam još jednom, tako da ja ne znam tačno šta je trigerovalo ljude da im se toliko svidi, da plaču, da, kako kažu, promene mišljenje o meni kao nekoj onako tough, agresivnoj ženi, nego da vide da ja imam tu neku nežniju stranu. Nisam pogledala i neću pogledati jer bi morala iznova da preživim sve ono što sam pričala, a ispada da sam ja imala jako stresan i turbulentan život. Šta ti je bilo najteže da ispričaš? Pa ne znam, od svega onoga što sam ispričala, što je bilo strašnije za mene, ali verujte mi, nisam zagrebala 10%, ima 3% od svega onoga što jeste moj život. Sa druge strane, smatram da ipak nije pametno pokazati da je neko previše ranjiv i emotivan u ovom poslu, zato što tek onda bi bio laka meta. Ja sam i sada laka meta, ali zamislite tek da ljudi znaju sve gde sam ranjiva. To ne bi bilo dobro, tako da, eto, ali mogu da kažem da je moj život, nažalost, ono što ste čuli, samo puko grebanje po površini šta se meni sve izdešavalo, ali kažu da ti sudbina i karma daju upravo onoliko koliko možeš da izdržiš, da podneseš, i da to što više podneseš i što ti se više desi, to znači da si jači čovek, tako da sam ja izgleda jaka žena. Ono što je sigurno da je život od mene napravio borca, i to bih volela i da svaka osoba koja je videla tu moju, ajde da kažemo, ispovest, moram da kažem još jednu stvar, jako bitnu stvar. Ja sam sedela zatvorena u sobi sa čovekom koji je skoro čitavu moju karijeru bio moj neprijatelj. I to je meni dodatno satisfakcija, zato što su mnogi komentari bili zašto si sve to rekla baš Draganu Vučićeviću. Meni je bilo jako bitno da ljudi vide kako neko ko mene decenijama ne voli, iz minuta u minut, pa u ovom momentu i sata u sat, pošto smo mi više od 2 sata bili zatvoreni, tamo menja mišljenje o meni, a verujte mi, sa njim sam bila decenijama na krvi nož i značilo mi je to da on kroz svoj primer pokaže koliko ljudi imaju pogrešno mišljenje o meni, a za to ste zaslužni delimično vi, delimično ja, tako da... Eto, on je reagovao upravo onako kako sam mislila da će reagovati, a onda i svi oni koji su pogledali. Nismo u trendingu ušli zato što mislim da ima neke strajkove na kanalu, ali što je sigurno da smo oborili sve rekorde gledanosti. Ljudi žele da vide ranjivu stranu svake žene. Ja smatram da to nije pametno, ali ako publika više u današnje vreme voli žene koje plaču, koje su emotivne, okej. Jedan komentar je medijski najrelevantnija pevačica u svijetu. Najrelevantnija? 500.000 pregleda za par dana, 14.000 lajkova. Pa znate šta,
Znate šta, ne, ja samo smatram da znam kako da kažem, znam način kako da kažem, pored mog pevanja, muzike i tako dalje. Ono što je interesantno kod mene je što ja znam interesantno i da pričam. I to vi novinari volite, a očigledno i publika. Publika voli da me sluša. Zato su, na primjer, Zvezda Granda bile jako, jako interesantne, bez obzira što su me sa svih strana potapali, nisam mogla da dođem do reči, ali ljudi su voleli da me slušaju. Pa čak i oni koji me ne vole, voleli su da se svađaju sa televizorom i da mi repliciraju na sve ono što sam ja pričala namjerno, da bi izazvala gledanost. Ja bih voljela možda u budućnosti da se desi, čak i razgovaramo i pričamo na tu temu, jedna vrsta show programa gde bih ja bila domaćin i gde bih ja sa mojim kolegama, i ne samo sa kolegama, nego sa mnogim javnim ličnostima, pričala ono što smatram da novinari nikada ne pitaju. Naprimer, Dragan Vučićević je mene pitao pitanja koje mi nikad mi nije postavio ta pitanja, da bih ja uopšte rekla. Ljudi uglavnom pitaju o pevačicama, o tim nekim trivialnim stvarima gde ja odmah opletem i onda ispadam ja neko koje je napadač. Nikad me nije pitao niko kao Dragan. I bez obzira što sam mnogo toga ja njemu mogla da kažem na temu nepravde koja je medijski učinjena, smislila sam pametnije načina, to je da od neprijatelja napravim prijatelja. I mislim da, s obzirom koliko puta mi je rekao da me voli na kraju, mislim da smo omekšali Dragana, a i mnoge. Ti bila spremna da odgovoriš vama na svako pitanje? Mislim, kažeš da ti nisi to pitali. Da, pa... Pa mislim da su to pitanja koja nisu prosto laka, a možda ni primerena. Ne, mislim da to uopšte nije, nova godina. Nova godina, mislim da treba da imamo lepe teme, a svakako svaka žena ima borbe, uspone i padove, pogotovo te ženske, naravno da je to najstrašnije što je jedna ženi. Ali ja moram da vam kažem, ja ne želim da budem neko ko na bilo kakvu tužnu priču ima, ako je iko mogao, to sam mogla ja, ali ja ne želim da na te, neću da kažem jeftine poene, ali na tu vrstu sažaljenja skupljam poene. To ja nisam. Ja sam pre za to da me ne vole ljudi, ali da misle da sam opasna, nego da me vole zato što sam slaba. Tako da, ajde onda da me ne vole zato što sam jaka. Ali si ja veliki opratičan? Nikada u životu mi se više ljudi, ja nisam znala da mi imamo toliko kiropraktičara u Srbiji. I svi, u stvari, ja sam sad shvatila šta je. Svi žele da mi iskrckaju kosti, da me izlome i tako da vidite, nije se javilo nikad više ljudi na jedan oglas javni nego sad ovo što sam doživjela. Svi imaju neverovatnu potrebu da mi zavrnu vrat levo i desno i da se čuje krc, krc, krc. Eto. Ja sam kukavica po tom pitanju, tako da... Da bih rekla da žele stave ruke svoje na tvoje telo. A, na moj vrat i da jako stegnu. Jelena, da si sve zahvalna ove boje? Kako? Na čemu si sve zahvalna ove godine? To bi mogla da odgovorim na razne načine. Evo, gledam. Inače, moj prijatelj Aleksa, PR, je iza kamere i mislim da se preznojava. Na čemu sam sve zahvalna. Daje mi znake koje pokušavam da protumačim. Sve je okej. Na čemu si zahvalna? Ne znam šta ćeš izgovoriti. Kakog jutra? Kada ustaneš, na tri stvari. Pa vi, novinari, odlično znate da sam ja vrlo puna energije od 7 do 9. Od 6 do 9 sam, nisam zahvalna. Od 6 do 9 sam vrlo nadahnuta da pišem. Iako spavaš malo. Pa mislim da ja ne spavam uopšte. Mislim da ja spavam možda 3 sata sve ukupno dnevno, tako da ja ni ne spavam. I ono malo što dremam, pravim plan šta ću od 6 do 9 napisati, ali verujte mi, u poslednje vreme napišem pa izbrišem, jer
desila se neka neverovatna stvar. Ja sam prvi put u karijeri doživela da imam ovoliko divnih komentara kada pokažem tu drugu nežnu žensku stranu, tako da ajde malo da se igramo na tako. Jelena, kako je protekao susret? Zahvalna sam, izvini, nisam odgovorila devojci koja mi je postavila pitanje. Zahvalna sam svakome ko mi je pružio ruku koju nisam dobijala čitave karijere. Moram da kažem da je ova godina bila interesantna ne samo u muzičkom smislu jer sam izdala dva albuma, nego i u tom nekom drugom smislu gde sam doživjela jedan onako, hajde mogu da kažem, jedan napad zbog mojih stavova i ne napad nego linč, zbog mojih stavova i mišljenja od ljudi koji se bore protiv nasilja. Tako, od njih sam doživjela, ajde da kažem, nasilje, tako da bih se zahvalila čoveku koji je, kome sam ja pružila podršku ni zbog jedne od onih stvari za koje tvrde njegovi neprijatelji. Pričamo o Aleksandru Vučiću, ispričat ću vam jednu interesantnu stvar za Aleksandra Vučića. Zašto on ima moju baš simpatiju? Kad je moja majka bila bolesna, mi smo bili baš u lošim odnosima. Ja sam se izjašnjavala puno puta loše o njemu. Onako negde zatrova na mnogim stvarima za koje možda i nisam imala pravo, i verovatno nisam imala pravo. Ali kad se onda moja majka razbolela, ja sam krenula da tražim pomoć sa mnogih strana i od mnogih ljudi. Nećete verovati, bila sam u jednom momentu saterana uza zid, nisam više imala od koga da tražim pomoć i odlučila sam da nabavim njegov broj telefona i da ga pozovem za pomoć. Od svih ljudi, prijatelja koje sam pozvala i tako dalje, jedino ko mi je pomogao bio čovek koga sam do tog momenta žestoko napadala i kritikovala, to je bio Aleksandar Vučić, koji mi je bez reči našao kontakt i pomogao da mi se majka leči u Nemačkoj. Eto, to je hvala. Aleksandra, to je bilo neverovatno. Ja sam ulazila posle podcasta na televiziji Informer u jedan lep restoran i učinilo mi se da mi u susret ide neko dete. Devojčica od 12-13 godina, tako se mene učinilo. Jedna lepa, sitna, mršava devojčica od 12-13 godina koja mi je rekla, ej, ja sam rekla, ej, pošto ja inače imam na štiklama jedno 2 metra, stvarno učinilo mi se da je dete, bez šminke. I kad sam dete rekla, Aleksandra, ja sam u tom momentu prepoznala Aleksandru Prijović, koja mi se jako lepo sa puno poštovanja javila i onda sam je ja vratila, pošto je to bilo ispred restorana, vratila sam je unutra nazad sa mnom i lepo smo se ispričale. Ona je dolazila i odlazila, to ja mislim bio i muž, i lepo smo se jako ispričala. Ona je mene tu oduševila koliko je neposredna, koliko je dobrodušna, koliko nije zatrovana svim onim što su mediji napravili i pogotovo društvene mreže od tog našeg odnosa. Ja sam joj rekla da sve ono što se pisalo, da mislim na nju, da to nije tako. Onda je ona izvadila telefon i pokazala mi je da sam u stvari mislila na nju. Ja sam rekla, nemoj više to da mi pokazuješ, izgledili smo sve odnose. Jako me je iznenadila. Jako skromna, kulturno, lepo vaspitana i devojka, žena, koja je pokazala puno poštovanja prema meni i tu me je kupila, meni dovoljno. Ja možda čula sa Marijom Šerifović dobila dete uz pomoć surogat majke, da li se možda čula da čestitaš? Nismo se još čule, ja ću to sigurno uraditi. Ja sam znala, eto, sad mogu i da kažem, mnogo pre vas i mnogo pre nego što se sve objavilo za to šta ona planira i šta se dešava, ali naravno, pošto sam ja jedna od onih koja zna da drži tajne, čak i kad je ljuta, nisam to nikada nikome rekla. Ja mogu samo da kažem da evo javno da joj čestitam, znam da će biti divna majka i znam da je to mnogo želela, ali još bitnije, znam da će Verica biti divna baka.
Verica je zaslužila da, da ima unuče i da bude srećna i sve, sve najviše. Marija pozvala da dođeš u Ameriku, da li bi... Marija da me pozove. Jelena, šta ćeš obući za novu godinu, što za reprizu? Nemam ništa da obučem, zar vam nije jasno da sam ja sve ideje ispucala i da je moj najbolji styling u stvari bio za, za izbore? Tako da sve ono što sam napisala, kad sam napisala, mislim juče, kad sam pomenula gospodina Nestorovića da, da ja nemam drugi outfit, tako da nemam ni za novu godinu, tako da nemam ideju stvarno, ali voljela bih da to bude nešto na sreću, na radost, da bude opet da nadmašimo Seku koja je ovde za doček, a za, da, za reprizu opet da bude nešto... nešto potpuno drugačije. Eto, ne znam. Ljubim vas, hvala vam puno.